Budale, je. Pa šta ti, uzeo sam ti pivo, a ja ti platio pivo, jesi ti drogiran, šta je s tobom? Sad ću tebe ne šamaram, bre, nemam pomoga. Šamari, ono, zna čega, zvodno. Veđa, ako te budemo dali, jedan baš. Zna neki ko ga jebe, ovo je buzio. Problem, evo ti pare, idi kuj, jel, ujka. Nije problem pare, nego ti mi nisi uzeo pivo. Ja sam kupio. Ne bi lago, brate, jebo, te kupio si, jebo. Abdul, odakle ti to pivo? Ajde, bre, beži budalo, bre, jedan, pa nisi me ludi. Da. Nisi me ludi. Pa znam da je iz prodavnice, sve ovo iz prodavnice, nego, pitan te od. Pa gde si našao to pivo? Ko ovdje ludu priču, tu materim, ja sam što... Evo, on nema pivo, ja ne imam. Ja sam ti uzao. Ajde, otvoriš. Ajde. Dobro, ali... Vidi kod djela ti sam. Nisam ti dobro. Milo se. Ajde, ručam. Kužeš, hoćeš da ispaneš u pravu. Zašto bi? Tako je! Kad nisu u pravu, jedi kona. Jebo ti Ilija bokser, da si čuo. Daš tako! Treba te iz ubija, bre. Nego ja neću da ga pustim. Tako je. Ti mene prođeš, sam kupio dva piva. Jesam kupio dva piva? Ti sad sa njim, ajde. Ma ti si kurtom, bre. Nemo ja ti ustanem, bre. Ja sam kupio šest. Navodi ga! Sad! Navodi ga! Jesam kupio dva piva? Ko je tebi ukrao pivo, jebe mi se, si čuo? Ajde rukavica. Ma kakve rukavice? Pa ajde rukavica, ajde rukavica. Nemoj da me ne reći. Navodi ga, navodi ga, Miloše. Kupio sam dva piva. Tebi je neko ukrao pivo, ja sam kriv, šta? Evo ti idi kupi, jebem te usta, da te jebem, da te jebem usta, evo ti idi kupi pivo. Neću da kupim pivo. I da skloniš od mene. Neću da kupim pivo. Kupi i meni pivo, ajde. Kupi i meni. I njemu, da. Tako je! Ne više me nerviraš, pizda ti sina. E, nemoj da ga nerviraš, nemoj da ti ja sad ustanem, malo. Tako već može, a ne kao kupio sam ti pivo, a meni nigdje ne pivo. Nemoj da sereš bre, kupio sam, znači nemoj da me nereš. Znači šamarat ću sa nogama. Jel hoću? Nemoj.